Bojović. A Luka Bojović je došao u gardu kao klinac, čak mislim da je mlađi od Šuce, godinu dve dana. Isto Luka Bojović je, Željko nije ni bio svjestan koliko ga je Luka voleo. Luka je strahovito zavoleo, jer Lukin otac je bio prosvetni radnik, posle toga direktor Zavrta, jer on je došao iz Crne Gore kao profesor likovnoga i šta ja znam. Beograd tu se poslio i posle, eto, sticajem okolnosti, nisu znali šta će sa tim Zološkim vrtom, ajde stavimo onog Bojovića pa nek se on jebe s njim, međutim on napravi čudo od toga. Oni nisu ni znali da je on sposoban za sve. Vuk je bio jako sposoban čovjek i dobar čovjek. Ja sam se s njim družio, jer smo, čak je Vuk bio stariji od mene. Vidi, kad tebi ode dete na ratište, pa još vidiš da svaki dan dolazi u Beograd jedan sanduk, dva sanduka, poginu onaj. Nijednog momenta ja nisam ni čuo, ni video neku zabrinutost kod Vuka. Ostao još jedan sin i čerka, kod njega. Ovaj je došao kod Željka, on je dolazio, donosio cigare, donosio čokolade, sedne u kola i donese dve one kartona puna cigara. Marlboro su pušili i on to donese. Poslije, šta ja znam, 15-20 dana, donese čokolade i sokova tamo za odabrane čokolade, nije to ne. Ovaj, družio se sa Željkom, nijednog momenta on nije rekao, ej, pazi mi na sina, kako da ga pazi? Ne vodim ja njega u Zoološki vrt, pa pazi da ga ne ujede majmun ili medved, jel? Ide u rat, pa šta bude? I vjerojatno to ponašanje i onaj odgore to sve gleda, eto, Luka je doživeo da ceo rat prođe, da ostane u gardi, da ostane živ, oženio se. Ja sam pre toga jedan naš vojnik, mislim da je dao se ruku. Ne znam koji je od njih, se ženio i poslao meni pozivnicu. I ja ne odem. I on se naljutio, ja kažem, vidi mali, ti slabondačka Mila poznaješ. Ili ja nisam, ne da nisam, ja sam govorio, nemojte vi meni pukovnice, ja sam tu djecu smatram kao svoju djecu, nemojte meni pukovniče, vi meni čeka Mila, ajde ovi koji ne poznaju gospodine pukovniče u redu. A šta ću ja sad sa svim tima koji su od prvog dana tu, da oni meni govore gospodine pukovniče, ejde u pizdu mate. Mi Luka Bojović kaže pukovnik ili Šuca. Šuca kaže familio, ovi drugi čika Mile, Šicko, Crvko i šta ti ja znam, jel? Nisam ja, mi dan danas ne bulujem od neke veličine i od nekoga kao ja sam pukovnik. Ja sam kurac, ne pukovnik. Ja sam dobio čin pukovnika, postoje razlog da podijeli činove da bi mi kao oficiri Srpske dobrovoljačke garde mogli sa oficirima JNA da ipak se, jel, kad je nešto u pitanju, da je vidiš ima i Željko svoje oficire. I ovaj, taj Luka, u stvari taj koji mi je dao pozivnicu, ja nevodno se naljuti, ja kažem, vidi mali, ti ne poznaješ Čika Mila. Čika Mila je Sremac, mi Sremci ne šaljemo pozivnice, nego vrate moj bukli u ruke harmonikaša pored sebe i pravo kući. Tadi, tadi venčanje, izvoli. Aha. Ovaj to sluša mali. Luka, da. Jedan dan ja sedim ovdje, sa slagačem, da dvoje, troje kola ulaze unutra, harmonika se čuje u kolima, jednom izlazi, harmonika svira, izlaze nju 4-5, mislim da je bila i Ceca debela sa Obilića, i ne znam koliko je tu sve bilo, izlazi Luka, tu je, jel, nastalo grljenje, ljubljenje, drži, ne daj sve te, šta ćete piti, ne prvo da ja popijem iz buklije, došao je da me zove na svadbu. E onda je običaj da se na bukliju veže peškir, da se njemu veže na isto. To je sve obavljeno i kaže on meni, Čika Mile, imam za tebe jedno iznenađenje kad dođeš. Dobro sine, nisam uopšte razmišljao. Ja kažem njemu, reko vidi, mene zamaraju malo tupovi i ta njihova priča, jel može Čika Mile da izbegne crkvu i venčanje, kaže da ti možeš sve. Ne znam u koje je hotel, glavno je sala bila na spratu, tu smo mi ovaj, sam ja došao, već je puna sala bila. Već su mladenci samo posle venčanja još se presvuku, jel šta je bilo. Tu nađem Vuka, tu nađem Duleta Rabrenovića, bivšeg bokserskog sudiju, jedan veliki gospodin beogradski, inače Vukov velik prijatelj. Muzika svira. Kad se sala, što kaže, popunila, ja više seo svojim gardistima, jednog momenta poznat glas, pevačica poznat glas. Ona nije bila tu, jer oni su pre venčanja, skup sa to je bio tu u tom hotelu, i onda su odatle krenuli na venčanje.
ko je htio da ide na venčanje, očito ko nije ostao je tu u sali i pjevačica je to iskoristila da ode da se presvuče. Kad jednog momenta, pevao je tamo neki pevač, jednog momenta pevačica. Poznat meni glas, ali niko mi ništa ne govori. Pa se ja okrenuo, Marina Živković. Pevačica koja je kod mene pevala u mojej kafani dugo, koja je mene oduševila i kao... Pazovi, da. Da, pevala kod mene dugo u Pazovi. Pevačica koja je mene oduševila i kao pevačica, i kao čovjek, jako velik čovjek. Ona kad je došla kod mene prvi put da peva i sad ćemo da popijemo piće, tad je bila mlada, onako lepa devojka, ali ona obukla neke pantalone i neku košulju i neki gurnjak. Vidim ja ravna kod daska. Kažem ja, sine, imam ja jedno pitanje za tebe. Pitaj gazda. Sti udata, kaže, nisam. Imaš roditelje, kaže, imam. Ste roditelji strogi? Ma kaže, jo, Čale, genijala, Skeva, isto. Pa dobro, onda mi odgovori, zašto ne nosiš sise na posao? Ona se nasmejala, nasmejao se i ja, jel? Da bi ona sutra dan prekstra meni pričala, kaže, kad si to rekao, u stvari je sutra prekstra po sebi, izvjesno vremena pričala, kaže, Bože, kad mi on to rekao, ja razmišljam, kod kakve si ti to budale, Marina, došla, majku ti jebe. Ona je ostala kod mene jako dugo, jer smo mi to naše druženje sveli na zajebanciju. Ona je velik radnik. Čovjek koji zasere u kafani i ja sad da god za uši izbacio neko postoji njega. Ja ću s njim lepo. Znala je se gostima. Znala je da peva od 7 uveče do 7 ujutru. Gde me je kupila? Imala je jednog bubnjara s kojim zabavila lep dečko, dobar dečko. I sad on je imao neka sranja. I da mu zastari neka kazna, on se pokupi i ode za Beč. Tamo će svirati, tamo će lupati bubnjeve i proće godinu dana i uzet će pare i neće moći da, morati da služi. I ona ode za njim tamo da peva. Ali je to bilo, šta ja znam, pred novu godinu, mjesec dana i ja kažem u pičku, maternu, pošto znam njen repertoar, znam sve kako, znam kako se ponaša, mnogo bi mi značila da dođe za srpsku novu godinu. Kaže ona, donosi. Sigurno, sigurno. Srpska nova godina, večeras se slavi. Znači vreme, samo govna što ne padaju. Samo govna što ne padaju. Sve pada od gore. Sneg, kiša, vetar, čudo, sranje. Hej, majko ti jebe. Ali u to vreme, znaš, malo se još uvijek i kao branilo, jel? Ovaj, srpska nova godina. I onda su ljudi iz inata, Srbin je takav, on sve radi iz inata. I kod mene uvijek se to slavilo dobro. Neće oni doći. Jedan, dva popodne, možda tri. Zvoni telefon kućni. Gde si, ludo, šta radiš? Ko je to? A maš pička ti, matera Marina. Dakle se javljaš, mamu ti je. Kad iz Beograda? E, molim te se, odmorim 2-3 sata, sad sam doputovala. Da se odmorim 2-3 sata, u 7 sam kod tebe. A ja ne mogu da verujem. Po tako lošem vremenu. Da. Znači, ja ne bi krenuo za brata rođenoga. Ona je sela i došla u Beograd da bi odradila kod mene. Tu me je kupila za sva vremena. Žao mi je što nije uspjela kao pevačica, gdje je, nisam je čuo dugo. Ali uzeti ti kažem, Luka Bojović, ja sam pričao o njoj sve najlepše i ovo novoj godini, što ja znam. On je pronašao. I on je nju pronašao, nije pitao šta košta, a ona peva na njegovoj svadbi zbog njegovog čeka Mila Uvodnika. I o Luki mogu da ti pričam, mene ne interesuje. Da. Koliko je on njih pobio, šta je on uradio, ja da ga vidim drogiranog, ja bi mu oprostio, ja znam da se ne drogira, da živi zdravim životom, ali da ga vidim i drogiranog i svakako ja bi mu sve oprostio, jer je dečko sa 18 godina došao tamo gdje se ginulo. Dečko je dobar kao lebac. E sad, od ovog svega što se piše o njemu, šta je tu istina, ja to ne znam, niti imam pravo da mene to ne interesuje. Ja njega volim takvog kakav je, nek je on živi zdravo, a sad